Ovdje sam ponovo. Sve sam odavde rekao i hajde da verujem da je sve ono što sam rekao i sve ono što mnogi od vas nosite u duši stiglo do tih ljudi koji bi trebalo ili koji bi morali da nešto urade. Mala Anđela je dobila svoje mesto tu gdje je na najbolniji način zaustavljeno njeno proleće, njen život. Ovi moji dolasci i sve ovo do sada imalo je u sebi samo jedno. Podignite se, ljudi. Vi koji možete da sprečite ovo i uradite nešto da sačuvamo život mladih pre svega, a potom i svih nas. Evo ga, proleće, dolazi leto. Ne dao Bog. Čuvajte svoju decu. Vodite računa o njima. A vi, vi gore zaustavite. Ovo neman od vode da više ne ubije. Počivaj u miru, mala. Nećemo te zaboraviti.